Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo klasično jelo koje su spremale naše bake. Stari recept za đuveč. Idemo! Prvo što ću raditi, 500 g mesa od plećke iseći ću na srednje komade. Evo ovako, ove veličine. I tako ću iseći sada svo meso. Sada za pripremu ovog đuveča ja ću koristiti vok i sipat ću 100 ml ulja, a vi možete koristiti dublju šerpu ili tiganj. I sada ću sačekati da se ulje zagreje. I kad se ulje ugrejalo, sada ćemo dodati meso. Meso pržimo sa svih strana dok ne uvati lepu koricu. Dok se meso prži, pripremit ću povrće. Prvo ću dva veća paradajza ovako zasići i spustiti u vrelu vodu da se blanširaju, da mogu lakše da skinem ljusku. Sada ću iseći jednu šargarepu na tanje kolutove. Kad smo isekli šargarepu, sad ćemo iseći na male komadiće, 3 crvene paprike i 2 zelene paprike. Kada smo iseckali papriku i šargarepu, sada ću 3 glavice crnog luka iseći na tanke šnitice. I kad se meso ovako lepo ispržilo, sada ću preručiti u jednu činiju. I sada na ovoj istoj masnoći ispržit ćemo luk dok ne omekša. I dok se luk prži, 2 manje krompira iseći ću na srednje komade. Evo ovako, ove veličine. I tako ću sad iseći sa krompirom. I kada je luk omekšao, dodajemo šargarepu i papriku i sve zajedno pržimo, povremeno mešajući još jedno 10 minuta. I dok se povrće prži, paradajz je omekšao i sad ćemo skinuti ljusku i iseći ga. I kad smo oljuštili paradajz, iseći ću ga na krupnije komade. Evo ovako, otprilike ove veličine. Sad kad smo isekli paradajz, dodajemo seckani paradajz, dodajem 100 g graška i seckani krompir. To ću sve sada promešati da se lepo sjedini. I dok se povrće dinsta, za to vreme ću 2 čena belog luka iseći na tanke listiće. Sad u jelo dodajem seckani beli luk, malo ću promešati i sada ću jelo začiniti. Dodat ću suvog začina, jednu kašičicu, jednu kašičicu crvene slatke mlevene paprike, soli, po ukusu naravno i crnog bibera. Sad ću sve to promešati i ostaviti ovako da se krčka jedno 10-ak minuta. I evo, posle 10-ak minuta krčkanja dodajemo 200 g opranog pirinča, promešamo, se fino to lepo sjedini i vratimo prženo meso. I to ćemo sad sve lepo promešati. I sada ću ovako pripremljen đuveč preručiti u vatrostalnu činiju, a pre toga rernu uključite na 200 stepeni da se ugreje. I sada ću 350 ml vruće vode rastvoriti jednu goveđu kocku za supu.
I sada ću rastvorenu goveđu kocku preliti preko đuveča, taman fino ovako da ogrezne, poklopiti i nosim u zagrejanu rernu na 200 stepeni 30 minuta. I evo, posle 30 minuta naše jelo je gotovo. Sada ću skinuti poklopac i nosim u rernu još 10 minuta da se samo malo zapeče. I evo, naše jelo je gotovo i sada ćemo ga poslužiti. Prelepo miriše, fantastično izgleda i izuzetnog je ukusa. Videli ste kako se veoma lako i brzo priprema. A vama, ako se dopada ovaj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno probajte da pripremite ovaj predivan đuveč. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo piletinu sa krompirom u marinadi. Idemo! Prvo što ću raditi, začinit ću 3 bataka sa karabatakom, stavit ću kašičicu origana i bibera po ukusu i soli. Zatim ću sve ove začine dobro utrljati u piletinu. Potom u tiganj sipat ću 3 do 4 supene kašike ulja i sačekati da se zagreje. Kada se ulje ugrejalo, dodajem 20 g putera i sačekat ću i onda se istopi. I onda spuštam piletinu i pržimo je dok ne porumeni sa svih strana. I sada piletinu okrećemo na drugu stranu i nastavljamo da je pržimo. Dok se piletina prži, iseckat ću povrće, prvo sečem crni luk na tanke šnipice. Zatim sečem jednu šargarepu na krupnije komade. Potom 7 krompira preseći ćemo isto na krupnije komade. Evo ovako. Zatim ću 5 krupnijih čenova belog luka iseckati sitno. I sad ovako piletinu koju sam ispržila do pola, znači nije cela ispržena, stavit ću u jednu posudu, jer kasnije ćemo je pržiti u rerni. Sada ćemo je izvaditi i u masnoću u kojoj smo pržili piletinu pržimo sada crni luk dok ne omekša. Kada smo propržili luk, dodajemo krompir i šargarepu i zajedno pržimo još 10 minuta. Nakon 10 minuta prženja dodajem sitno seckani beli luk i pržim još 2 minuta. I kad smo ovako ispržili povrće, idemo na pripremu sosa. Za sos nam je potrebno 3 supene kašike soja sosa, potrebno mi je 100 g meda, 1 supena kašika smeđeg šećera i 1 mala kašičica Dijon senfa. To ću sada promešati i dodat ću sok od pola limuna. Promešamo i kuvamo jedno 3 do 4 minuta. I kad je sos počeo da ključa, dodajem pola supene kašičice čilija. I sve to promešam i krčkamo narednih 3 minuta. Dok se sos kuva, sada u povrće vraćam piletinu. Ovako između povrća lepo je poređamo.
I zatim preko piletine i povrća preliću sos. I sada ovako pripremljenu piletinu nosim u prethodno zagrejanu rernu na 200 stepeni da se peče 45 minuta. I evo piletina sa krompirom je gotova i možemo je poslužiti. Sada ću sipati ovaj naš današnji ručak, koji vidjeli ste kako se veoma lako i brzo priprema, a u ovom sosu je piletina i povrće fantastično ukusno i mekano. Sada ćemo iseći piletinu da vidite kako je ona sočna. Vidite, piletina se prosto raspada, koliko je sočna, ukusna. Krompir isto tako, povrće u ovom fantastičnom sosu. Vidite kako je to prelepo. Ja se nadam da će vam se dopasti ovaj moj recept. Ako vam se dopada, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno pripremite ovu piletinu i krompir iz rerne. Prijatno! Zdravo! Dobrodošli u moju kuhinju. Ja se zovem Tanja i danas pripremamo pasulj prebranac. Idemo! Prvo što radimo, uradit ćemo pripremu za prebranac. Pasulj prvo operite, proberite, ako ima neki pokvaren pasulj, otklonite i opet ga operite i nalivamo sa hladnom vodom i ostavljamo da odstoji preko noći jer ćemo ga kuvati sutradan. Sada nalivamo vodu i ostavljamo pasulj da nam odstoji preko noći. I evo, pasulj nam je odstojao preko noći, sada nosim da ga procedim od ove vode, da je stajao, da ga operem, nalijem sa drugom vodom i krećemo sa kuvanjem. Evo, naš pasulj je pripremljen za kuvanje. Prvo što radimo, ovu ćemo prvu vodu da pustimo da proključa. Kada proključa, kuvat ćemo ga 5 minuta i onda nosimo da ga procedimo, tu prvu vodu da bacimo. I evo, pasulj se kuvao 5 minuta od momenta kada je prokuvao i sada nosim da ga procedim i da nalijem drugu vodu. Evo, pasulj sam pripremila sada za kuvanje, znači onu prvu vodu smo prosuli, oprali ga i nalili sa vrućom vodom da ne prekidamo proces kuvanja. Sada što je bitno kada stavite pasulj da se kuva, da pasulj bude kuvan i mekan, ali da se zrno ne raspadne. To sada sve zavisi i do pasulja, koliko ćete ga kuvati, ali vi vodite računa i gledajte, pipnite pasulj, ako je mekan, znači idemo i dalje ga stavljamo posle u rernu. Sada pasulj kuvamo, vodit ćemo računa, videti i ja ću vam pokazati kada bude pasulj bio kuvan i reći koliko sam ga ja kuvala i pokazati kako da vam ostane u zrnu da se ne raspadne. I evo, posle 40 minuta kuvanja, kako izgleda pasulj, ja sam ga kuvala u ekspres loncu. Evo vidite kako treba da bude, mekan, a da se nije raskuvao, da celo ostane zrno, jer dodatno posle ide i u rernu. Sad idemo dalje da pripremamo šta nam treba za pasulj. Sada sledeće što radim, iseckaću crni luk i prazi luk. Ovde imam ukupno 800 grama crnog luka i 2 struka prazi luka, to je kilogram ukupno. Crni luk sečem ovako na rebarca, a prazi luk ću seći na kružiće. Bitno je da stavite dosta crnog luka, nećete pogrešiti ako stavite koju glavicu više. Znači, na 700 grama pasulja ja stavljam kilogram crnog luka. Slobodno stavite, ali nemojte ni preterivati sada u crnom luku i prazi luku. Sada ću ovo iseckati, pa nastavljamo, onda dalje idemo da ga pržimo. I sad kad sam iseckala crni luk i prazi luk, stavit ću 300 ml ulja u tiganj i stavit ću luk i prazi luk da se to zajedno sve prži. Ulje, znači masnoće mora da ima dovoljno, jer prebranac i traži da bude mastan. I sada ćemo to sve zajedno propržiti dok ne omekša.
I kada sam propržila luk, crni luk i prazi luk, kad je omekšao, sada ću sitno iseckati 2 čena belog luka. Sada dodajem sitno iseckan beli luk i sada ću začiniti. Dodat ću malu kašičicu soli, dodajem crvenu slatku mlevenu papriku, 2 kašikice, dodat ću suvi začin, isto 2 kašikice, bibera, njega dodate po ukusu i dodajem 2 lovorova lista. To sve sada promešam i pržim još jedno 3 do 4 minuta. Evo, pasulj sam preručila u jednu keramičku posudu. Vodu u kojoj se kuvao pasulj sam sačuvala da možemo da ga prelivamo i sada ćemo odozgo da sipamo dinstani luk i prasi luk. Sada ću luk i pasulj promešati. Rernu uključite na 250 stepeni da se greje. Polako ovo samo promešamo i sada dodajemo vodu da se kuvao pasulj. Prelivamo odozgo. Kada budem opet promešala sa ovom vodom, probat ću da li treba da se doda još začina, da doteramo ukus. Sada ću opet malo to promešati. Bitna je ova voda da ne ostane pasulj suv. Još jednu kutlaču ću dodati i sada ću da promešam i da probam ukus, da vidim da li treba dodati još začina. I evo, ja sam sada probala, dodala sam još začina, još malo soli, jer voda koju sam sipala je malo razredila ukus i sada odozgo prelivam sa 50 ml ulja i nosim u zagrejanu rernu na 250 stepeni 30 minuta da se zapeče. I evo, naš prebranac je gotov, pekao se u rerni 30 minuta i sada ćemo ga poslužiti. I sad ćemo sipati naš pasulj prebranac. Vidite kako je sočan i mekan, nije ostao suv pasulj. Ovo je jedno prelepo staro jelo. Pasulj pripremljen na ovakav način sa dosta luka je zaista preukusan. Ako vam se dopada ovaj moj video, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal, ostavite mi komentar, podelite video sa prijateljima i obavezno probajte da pripremite ovaj pasulj prebranac. Prijatno!